tema dana jeste ta da se mi danas selimo za Beograd. Krećemo! E pa, hoćete da ubacimo sve stvari, idemo da jedemo negde. Apsolutno. Ajmo negde bre dole tamo, galerija nešto, hoćeš tako nešto? Da, to sam i mislila, idemo na tamo. Very nice. Kako ste vi zadovoljni? Čekam burger još ovdje. Danas smaraš u PMS-u si ceo život. Ženi se. Tako je pao.